Gospodo, dobar dan. Dobar dan. Kada smo ono razgovarali u ono teško vreme, obično smo se pozdravljali na kraju da se vidimo. Da se vidimo u nekom mirnijem vremenu, da se vidimo kada sve ovo, ja ga zovem čudilo, prođe i da, eto, razgovaramo u jednoj ovakvoj atmosferi. Eto, doživjeli smo to. Ja ću vas pitati sada, ono što sam stalno nosio u sebi čekajući vas da dođete, šta se od tada do danas promenilo u vama, odnosno po čemu ste drugačiji u odnosu na ranije? Doktor? Jako stari. Da, ajde. Da, vi ste stari. Samo glasnije govorite, molim vas. Kod mene se u principu stvari jako teške brzo potiskuju. Tako da ja sam evo već drugi dan redovnog posla gde radim, dakle u Pirotskoj bolnici, i mogu vam reći da se ja zaista sve događaje u Nišu i dešavanja ostavio tamo gde su i bili. Prošle nedelje dok sam imao tu pauzu, samo jednom sam se probudio i nisam znao gde sam. Da li sam u Pirotu, treba li da idem u bolnicu Pirotsku, ili sam u Nišu i da li treba da idem za Niš, ili sam već u Nišu i da li treba da idem u klinički centar. To se samo jednom desilo i hvala Bogu sad je potpuno okej. Vraćam se u tu, da kažem, normalu posla koji se ovde obavlja. To je onaj, da tako kažem, unutrašnji deo koji ste doneli od tuda i sad ga živite. Kasnije ću vas pitati i onaj stručni deo. Momo, doktor Milan Živić je stari i moguće da je to doživeo. Da li je kod vas mlađih nekako transformacija brža? Pa, ja bih rekao pre da je to vezano za strukturu ličnosti i za svaku individu ponaosob. Drugčije smo mi osobe i drugčije funkcioniše svako i u svom profesionalnom radu. Tako da, ja ne mogu da kažem da sam sve to ostavio iza, jer se često pitam da li je moglo da se nešto učini i organizaciono i terapijski bolje, šta smo mogli da poboljšamo, šta smo mogli drugčije da rešimo. Imam nekako utisak da trebamo da budemo spremni za buduće neko vreme. I kompletno ovo iskustvo kroz tu prizmu i posmatram kao jednu ovako čvrstu lekciju koja će sve nas kao lekare da modifikuje i da popripremi za neke eventualne događaje. Ne daj Bože. Ne daj Bože, ali i u svakodnevnom radu, mislim, ja kao anestezijolog nemam to iskustvo kao doktor Živić. I mislim da ovo mene formira i kao anestezijologa u smislu odlučivanja, donošenja teških odluka. Nažalost, i naš redovni posao je skopčan sa takvim odlukama, nezahvalnim, svakodnevnim. Tako da mislim da sam tu sada malo bolje. Doktor Živiću, dugo radite ovo. Do sada niste imali ovakav izazov, pretpostavljam, na ovakav način, daleko bilo da se vrati. Mama je rekao, da li je moglo bolje? Uvek može da se, uvek može bolje. Uvek. Da li u tom trenutku moglo bolje? Može malo glasnije samo. A da, pitanje je da li je u tom trenutku moglo bolje? Pretpostavljam da. Znači, da. Zašto nije bilo bolje? To je sad priča koja je za analizu, za informacije koje jesu bile prisutne, za onoga ko treba da analizira sve te informacije koje su došle, bile, pričamo o Kini, mislim na informacije iz Kine, iz nama bliske Italije, tako da verujem da je moglo da bude puno bolje.
Nažalost, mi ćemo morati da imamo i popravni ispit. To je sigurno zbog prirode bolesti. I verovatno ne bi trebali da čekamo da nam se desi ponovo taj famozni drugi talas koji će sigurno biti i ne bi trebali da ga čekamo ovako kako smo prvi talas čekali. Dakle, mislim da ne, ja i mama smo puki izvršioci i ostali anesteziolozi, lekari, infektolozi, pulmolozi, internisti, puki izvršioci posla. Dakle, mi smo oni koji smo na prvoj liniji. Snabdevanje lekovima, snabdevanje opremom, zaštitnom opremom, snabdevanje hranom, snabdevanje posteljinom, dakle, snabdevanje sredstvima za dezinfekciju, za čišćenje, snabdevanje sapunom, najobičnijim, nije u našoj moći. Dakle, kad se desi tako nešto, tako čudo, to neko drugi mora da organizuje i radi. To nismo mi. Da li je zdravstvo bilo zatečeno ili je zdravstvo podcenilo taj prvi nalet, pa je onda bilo različitih priča, ne bih se ja na to vraćao, jer to se više služe politici. Kada se kaže zdravstvo ili da čovjek dođe u vaše ruke, svi pacijenti ili pacijenti smatraju da je nekako potpuno normalno da vi budete spremni. U ovom slučaju je nešto što je nepoznato naletelo na vas. Ovo što ste rekli je tehnička strana. Moje sledeće pitanje za vas je za momu, posle ovoga što ste doživeli, da li ste i tu sad spremni za sledeći drugi talas? Za prvi ste u hodu se nekako učili. Ja sam pitao doktora Jelenkova, da li ste bili kineska škola, da li ste bili američka škola, ruska škola, koga ste slušali, sebe ili druge? Evo to mi malo pojasnije. Ajmo mama najpre ti. Pa što se stručnog dela tiče, mi smo slušali, konkretno ja, znači i Amerikance i Ruse, ponajmanje Kineze. Znači, mada sam prvo skinuo njihov praktikum koji je prva opipljiva literatura izašla na internetu, a mogu da vam kažem da smo iz svega toga proizvukli nešto i proizveli nešto što je naše i primenjivo u našim lokalnim uslovima. Ipak mi nemamo i u klinikama taj nivo opreme kakav ima Nemačka ili neke razvijenije zemlje, tako da te baš radove i preporuke smo iskoristili onoliko dobro koliko smo mogli u realnim uslovima. A bilo je tu informacija sa svih strana i od kolega koji žive i rade u inostranstvu, vrlo upotrebljivih iskustava. Konkretno meni su oči otvorili prve obdukcione analize koje su došle iz Amerike, tako da sam od tog trenutka počeo da posmatram bolest iz sasvim jednog drugog ugla. A prvi deo pitanja koji je vezan za zdravstvenu zaštitu, da li je zdravstveni sistem bio pripremljen, mislim da na globalnom nivou ni jedan zdravstveni sistem nije spremno dočekao pandemijsku krizu. Pogotovo zapadni model organizacije zdravstva, gde osiguravajuće kuće i društva diktiraju politiku, gde je to predeljeno na komercijalno, na profit, gde nema socijalne dimenzije, strateške dimenzije u zdravstvu. Tu su komunističke zemlje po meni u prednosti, znači ono što smo mi imamo za ostavštini od SFRJ Jugoslavije, Rusije od SSSR-a, Ukrajina isto. Mislim da su tu sistemi komunistički spremni za te disaster scenarije. Nekako zapadnjaci su suviše uljuljkani u komfor i to nisu uzimali u obzir. Tako da, kod njih je tek to bilo strašno psihički da oni shvate da njima može da se desi takva katastrofa. Doktore Živeću, jesmo posle
ovoga svega što se dogodilo našli neki naš srpski model, odnosno da li ste vi lično kao iskusan anestezijolog našli neki svoj model, vaš odnos, vaš pristup, gde je moglo bolje? Bilo je sigurno pacijenata koje niste mogli spasiti, a takav je, nažalost, bio i taj virus i sve to. Kako sad to vi sebi objašnjavate? Samo jakom virulencijom virusa. I ono što se dešavalo praktično pacijentima, svim pacijentima, kineskim, italijanskim, srpskim, je nešto što u principu do tada nije viđeno. Dakle, on pripada porodici koronavirusa. Koronavirus kod nas je 80-ih, kad su bebice imale proliv i sve ispitate, ne sve moguće, dete ima proliv, nije životno ugroženo, pripisivalo se koronavirus. Koronavirusu su izazivali proliv. Sad imamo COVID, koji faktički vrlo retko izaziva problem. Ili nikako, ali ide na drugi sistem, ide na pluće. I onaj pacijent koji ima nesreću da bude prijemčljiv za taj virus sa plućima, on, nažalost, vrlo teško izlazi iz te bitke. Kod priče koju je Moma pomenuo, ja moram da se vratim na osnovnu priču i tu našu srpsku školu ili medicinu, ne znam kako da to kažem. Zašto su komunističke pod naslovom bolje prošle od ovih socijalističkih? Italija ima fenomenalnu medicinu, ali tercijalno. Dakle, vi ćete tamo naći klinike koje rade sve i svašta, ali usko specijalizovane. Njihov tip bolnica uglavnom je modern tip. Tipa, opet da kažem, naše bolnice, ne paviljonski. Kod nas i naša mala nesreća, opet i sreća donekle, ako se sećate, mi smo dobili veliki evropski kredit u periodu od 2005. do 2010. Da. Projekat se zvao rekonstrukcija srpskih bolnica i kliničkih centara. Iz tih para je klinički centar, novi klinički centar, krenuo da se gradi, pa je stao. Stao je dugo vremena i na kraju završio. Dugo čakao, da. Tako je. Pirotska bolnica je dobila onda skoro preko milijon i nešta evra, što smo mi prenamenili za neku izgradnju unutrašnju, ali najveći deo je otišao za opremu. Dakle, osnova opreme je u tom periodu dobijen. A opet da se vratim na priču, tada te pare su bile poslate zdravstvenom sistemu i u načelu u to vreme se išlo na gašenje Zavoda za javno zdravlje. Dakle, vi imate potporu s jedne strane, jačate bolnice opšteg tipa, jačate kliničke centre, ali se išlo na sistematsko, neću da kažem urušavanje, ali smanjenje aktivnosti Zavoda za javno zdravlje, gde su u stvari epidemiolozi i svi preventivci. Dakle, od specijalista higijene, socijalne medicine, se bave ispitivanjem, epidemiologa, mikrobiologa i tako dalje. Dakle, taj period je faktički značio gašenje. Dobro da se oni nisu ugasili. Oni su u tom periodu bačeni na neki polovični deo gde su trebali da zarade svoj deo plate. Dakle, nisu dobili sav novac iz budžeta kao što mi dobijamo i trebali smo da. S druge strane, od bolnica se tražilo sekundarnog nivoa, tražila se efikasnost. Bolnica nikada ne može da bude efikasna i njen fond postelja ne može da bude puniji od 65 do 70% u normali. Zašto?
uvek vam je 35% viška postelje za neke stvari koje se mogu desiti. Od masovne saobraćajke, od ovakve bolesti. Narod kaže za ne daj Bož. Za ne daj Bož. Tako da mi smo trpili dosta veliki pritisak da, ako se sećate, bolnica je u svom otvaranju imala 365, koliko je dana u godini, toliko je i postavljena. Da. Mislim da sada po zadnjem ima 322, dakle izgubljeno je 40 i nešto postelja. Dekretom, odnosno odlukom, jeli, Ministarstva zdravlja. Šta je cela ta priča? Zato smo mi dobro prošli. Dakle, naš postelni fond, pokazalo se da uvek treba da bude realniji, dakle niži, jer ne znate šta će se desiti, pogotovo što smo mi državna ustanova. Dakle, tu nema biranja pacijenta u principu. I ovi epidemiolozi, pa vidite da je kon iz penzije došao. Zoran Radovanović je ostao van priče, pošto je on neka druga opcija. Uglavnom su na pojavljivanju na TV-u su vam bili zamenici i penzioneri, epidemiolozi. Što nije baš uobičajena stvar. Opet, ako se vratim na doktora Kona, on je bio i u onoj preventivi i spremanju za ptići, svinski, ne znam koji su sve već bili pre 10 godina, i da kažemo, ok, on je čovek s iskustvom pa će preneti. Ali u principu, zaista, ima dosta mlađih ljudi, ili bi trebalo da ih ima, sa radno-operativnim delovanjem. Tako da, eto, opet da se vratim na priču, mi smo donekle dobro prošli zahvaljujući ovome. Dakle, nisu urušeni zavodi za javno zdravlje. Možda nam prvi deo linije, a to mislim na opštu praksu, nije baš najbolje zaživeo. Dokazalo se da to u Italiji i Nemačkoj isto nije dobro prošlo. Jeli, ta linija, iako njihova ta prva linija jača u normalnim uslovima. Dakle, njihov lekar opšte medicine ili porodični lekar ili izabrani lekar nešto bolje funkcioniše, ali je uvek njegova usluga naplativa. Da. Momo, doktor Živić, s obzirom da više pamti, duže pamti, ušao dublje u analizu ovoga, ja ću se vratiti na Niš. Da li ste, neke pitanja za obojicu, ali evo vi recite, da li ste imali, kada se sve završilo, vidim da je predsednik države pozivao određene lekare gore da zahvali i tako dalje, da li ste ili ćete, da li je najavljeno, imati nekakav krug ljudi, kako će to zvati, ne znam, gde će se čuti iskustva i napraviti neka, sa kakvim ste saznanjem pošli, da li je potrebno da vas neko pita u jednom trenutku, okupi i kaže, ajde da pravimo srpsku taktiku za sledeći napad. Kako ćemo se braniti? Gledajte, ja konkretne informacije nemam na tu temu, ali znajući našeg profesora Radmila Jankovića, očekujem da će izaći ili na narednom nekom simpozijumu ili anestezijološkom skupu sa vrlo konkretnim stvarima, jer Niš je ipak klinika, znači naučna delatnost je tamo postojeća i svi ovi ljudi koji su u nastavi što se tiče anestezije su iskupljali neke podatke vezane za kliničke studije i očekujemo analizu i upotrebljive informacije na bazi tih podataka. E, sada ja nemam konkretna saznanja o čemu se tu radi, ali znajući
Mislim da je još mog mentora, da. Da, još ran. Dobro, ali da će se pojaviti i sa, dok je vruće treba praviti taktiku za dalje, no to je nečija stvar, nečiji problem. Ovo je već nauka i to su protokoli definisani, znači i statistički modeli i prikupljanje informacije i analiza, pa zaključivanje dolazi tek nakon toga. Evo šta ću vas pitati, pa polako ćemo doputovati u Pirot. Telegrafski zajedno, možete jedan i drugi, da kažete detalje koji su bili odlučujući za dobro i za loše. Gde ste pogledali koroni u oči i videli ste da to može tako, nekako telegrafski postupno. Kako ste išli u saznanjima, šta vas je iznenađivalo, a šta ste uspevali da rešavate, jer to je bila neka živa materija i za ugla je čekala život. Dr. Milo, nećete vidjeti. Da vam kažem, ja... Telegrafski, da nabrajemo, slobodno možete jedan najbolji, i drugi, i molim vas malo glasnije samo. Najbolji model za ventilaciju pacijenta je bilo ta neinvazivna ventilacija, za koju ja pre mog odlaska i rada u Nišu nisam imao baš neke tako afinitete. Malo mi je bila neka nelogična stvar da vi ako dišete 5 litra u vrh glave u minuti koristite vazduh, da će vam protok, visoki protok od 50 do 60 litra, što je 10 puta više nego što vi možete, jeli, da uzmete, da će to donositi dobro pacijentu. Dakle, više sam voleo klasičnu ventilaciju, tubus, i smatrao sam da će to biti bolje. Međutim, posle prvih pacijenata koji su nažalost bili i ovde, pokazalo se da se oni jako dobro ventiliraju na mašini, ali jako loše preživljavaju. Tako da, eto, to je nešto što je mene u principu, eto, kao da kažem iskusnog anestezijologa, malo promenilo stav. Promenilo stav što se tiče te mehaničke potpore pacijenata koji su ugroženi COVID-om. Jesmo mi sve to imali, predsednik države je stalno govorio o respiratorima, pa je onda u jednom trenutku rečeno, ne, nije, to može čak i da uguši teže pacijente, pa su onda mnogi od vaših kolega govorili o zgrušavanju krvi. I, dakle, na tvoj neki... Gledajte, što se respiratora tiče, ni u jednom trenutku u Nišu nismo došli u situaciju da nemamo raspoloživu mašinu za konkretnog pacijenta. Znači, u Niškoj COVID bolnici respiratora je bilo uvek dovoljno. Sada, nažalost, politika je tu otišla i prebrojavanje respiratora i jedna struja želi da ih bude što manje, druga želi da ih bude što više, ali nećemo, da ih ostavimo, nećemo o tome da pričamo. Baviti se intenzivnom medicinom i konkretno lečenjem respiratorne insuficijencije i nama je dalo ranije u prethodnim iskustvima, mi smo imali teške, jako teške pacijente i sa ARDS-om i sa svinjskim gripom i uspevali smo da to rešimo u našim pirotskim uslovima, imali smo nekakvu sigurnost iza sebe, znači neke iskustva. Baš sam ja tako nastupio prilično pouzdano i imao sam utisak da imam neku moć. I onda su me prvi pacijenti tako lepo demantovali, znači u ovom fazonu što je doktor Milan rekao, znači lepo ih mi intubiramo, lepo se oni ventiliraju, lepo sve, međutim to ide jako lošim tokom vrlo brzo. Moje neko interno razmišljanje o čemu se tu radi. To je već takva faza bolesti gde više povratka nema. Znači, mislim da su ti pacijenti... Kod vas dolaze tak. Već u početku dolazili takvi da im... Znači, bilo šta da uradimo sa njima, nismo mogli da im pomognemo. Mogli smo mehaničkom ventilacijom da im odložimo kraj za neki dan i ništa više. Međutim, sa neinvazivnom ventilacijom smo već mogli nešto drugo da dobijemo, ali su nam tu došli pacijenti koji su bili u ranijoj fazi bolesti, ranije su došli lekaru, ranije ih je prihvatio zdravstveni sistem
pa su prošli infektološku obladu, pulmološku, bili u nekom bolničkom lečenju. Tako da ta druga garnitura pacijenata koja je dolazila i gde smo mi već počeli da primenjujemo i druge tipove ventilacije, ne samo klasičnu invazivnu ventilaciju, oni su nam već bili bolji. Ali mislim da su tu dve stavke. Prvo, promenio se model zbrinjavanja, znači otvorene su ove terenske bolnice, otvoren je Čair, otvorena je hotel ovaj, u Niškoj banji. Pacijenti su bili pod nadzorom zdravstvenih radnika od početka. To su lakši pacijenti. Jesu lakši, ali se neki od njih pokvare, pa postanu teži, pa budu prebačeni iz Čaira na pulmološku kliniku, pa opet neko tamo vodi. Neka trijaža. Tako je. I oni sa klinike dođu na kraju do intenzivne, ali je već on lečen, već je dobio i antibiotsku, i antiinflamatornu, i dobio je i hlorokin, i dobio je svašta nešto. A prvi pacijenti koji su dolazili od kuće, malte ne su bili umirući. Malte ne su bili u takvom stanju da nije moglo da im se ovo pomogne. E, to me interese, ko hoće od vas dvojice. Doživljavamo to, mi obični smrtnici, uzimam da ste i vi to, ali ste u poziciji, znate više od nas. Na koji se način to dogodi? I obično je išla teorija da to napada one koji već imaju neku osnovnu bolest i onda se nabraju, da ih ne nabrajam, da se ne ponavljam. Ali je ovde u Pirotu umro jedan dečko koji je 71. godište, krupan, snažan, jak. Da li je njega ubio, da tako kažem, COVID ili neka dodatna bolest? Pa sigurno da su pridružene bolesti samo otežavajući faktori. Znači, jako je teže lečiti pacijenta koji ima neregulisan šećer, koji ima loše srce, koji ima ne znam šta sve još pridruženo, ali glavna suština za COVID je imunologija. Znači, što je doktor Milan malo pre rekao, onaj ko je prijemčiv za virus, tu će teško ići. A tu nema pravila, da. Princip. Tu, šta kažete vi? Nema pravila. Pa pazite, naše prve informacije su bile stari... Pravilo je da nema pravila. Tako je. Ali to nas unosi, vodi u jedno razmišljanje, evo, sad vi meni stavljate, da ja sad kad izađem može nešto da mi se desi ili ne može. Apsolutno. Ovaj, to nas vodi... Kad može da se desi? To nas vodi u priču da svi moramo da budemo i dalje oprezni, bez obzira na uzrast, da ta distanca mora da se poštuje i da vodimo zdrave stilove života. Sad ako me pitate šta je zdrav stil života, to je opet... Ipak ne, priča. Ali samo mi to, demantujte me. Ali, ipak ne može samo COVID. Mora da ima nešto još. Pa, da je pušio mnogo, da je alkohol uzimao, da je dijabetičar. To su vam kao... Može li zdrav čovek da ga uhvati COVID? To su vam kao na sudu olakšavajuće okolnosti, to ćete da kažete. On je malo pušio, pa čak mislim da pušači nisu ni toliko stradali koliko bi trebali da strade. Iskreno, to je moje mišljenje, ne znam da li je moma naša na tu, pošto sam ja... Čak su i rekli da kao to može bude defanziva neka. Ja sam veliki protivnik pušenja, kao potpuno nefiziološkog procesa koji se, jeli, koristi duvanom. I tome da, zato sam i tražio neku vezu kako. Interesantno da nije bio veliki broj pušača. Dakle, vaša poruka je da je moguće svakoma i ne mora nikoma. Pa, poruka je da svimo. Dakle, najbolje je ne razumeti da se to dešava nekom tamo. Zato što je on... A mi obično polazimo od tog. Bolest neće mene. Nije, apsolutno. Znači, hoće svakoga, a kako će ići i na koju stranu, to za sada niko od nas nema rešenja. Prve nedelje su dobile, znači, mladi ljudi su bili totalno sigurni u svoje zdravlje i uljuljkani u neki svoj unutrašnji komfor sa tom pričom da to napada stare i obolele. I oni su se osjećali sasvim sigurno. I onda je to bio period prvih lepih dana, sunčanih, znači žurke su bile
samo tako, druženje se nije prekidalo, svi su aktivno boravili u parkovima, trenirali, trčali, džogirali, vozili bicikl, organizovali interna druženja na otvorenom, dok realnost nije demantovala. Znači, ta priča nije donela dobre rezultate jer je dala lažnu sigurnost jednoj grupi velikoj populacije. A moguće li, sad se pomenju prenosioci, da neko ima slabe simptome, a da nekome prenese faktički da on bude relej neki, da prenese drugome? Doktore, vi ste se malo osmehnuli. Pa ne, osmehnuli se zato što mi ćemo sad u službi da imamo empirijski dokaz toga. Dok mi nismo došli, koleginica koja je radila specijalizant, ona je pri povratku testirana bez ikakvih simptoma, kliničke slike nikakve, ali je pozitivna. Tako da empirijski ćemo sad dokazivati da li je moguće i kako je moguće. Dobro, ajmo sad, dobar ili ne. Stigli smo u Pirot. Šta ste vi u Pirotu? Kratko ćemo o tome, jer ima još nekih detalja o kojima ću da govorim, a koji drugi ne smiju da govore. Kad ste došli u Pirot, posle svih tih saznanja tamo, ne daj Bože da se sad dogode ovde neki slučajevi. Da li su dr. Milan Živić, dr. Mama Bojkić, Milan Elenkov, ne znam drugi, spremni, jesmo sad sigurni u vas da ćete nas odbraniti ili ne, ali u pirotskim uslovima. Šta je tu okej, šta nije okej? Dr. Milan Elenkov mi je poslao sliku jednog aparata, nečega, onako ima dole stalke neke, visoko, koje, kaže, obavezno treba, ne samo zbog toga, i zbog drugih bolesti, da se ima. I ja razmišljam da pokrenem akciju, neka se otvore ovaj veliki, da to kupimo. Dakle, ajmo, došli ste u Pirot i jeste se osvrtali oko sebe, čega ima, čega nema, ili vas neko pitao nešto? Ajmo otvoreno malo o tome, ne da bi se mi zabrinuli, već da podstaknemo ljude. Dakle, vaše znanje je podignuto. Razumete šta hoću? Sigurno da smo mi dobili na kvalitetu što se tiče zbrinjavanja ne samo COVID pacijenata, nego i slične patologije. Znači, ovakav jedan trening ne može drugčije da da rezultate. Kako lepo zvuči trening. Doktor Lemkov je rekao horor. Pa dobro, mislim, horor je trening. Znači, pogledajte specijalne jedinice kakve treninge imaju. Mogu da budu pod hororima, tako da tu kvalitet sigurno proizilazi kao rezultat i mislim to je možda benefit za Piroćance, jer malte ne, mi imamo sada solidan procenat anestezijologa koji je radio u COVID centrima u odnosu na ukupan broj. Mnogo veći nego drugi neki gradovi iz juga Srbije. Što se opreme tiče, pretpostavljam da znam šta je dr. Milan mislio i mi ćemo se stvarno potruditi da nabavimo takve uređaje. Da ne bi sad nagađao, mislim da je mislio na ovaj high flow. Da. Na to? Da. Tako da, ja nisam umeo da ga izgovorim. Da. Visoki protok. Tako da, to su nova neka sredstva koja služe da odgode i da ne dođe do intubacije i do klasične invazivne ventilacije pluća. I to bi stvarno koristilo i obstruktivnim pacijentima i u pogoršanju, i imamo mi i van COVID-a indikacije i potrudit ćemo se, znači, što je u našoj moći da takve aparate dobavimo do Pirota. Doktor Živiću, vi ste duže ovde nego mama. Da, mislim, pazite, kad dođe pacijent do nas, već dosta stepenice je došlo. Znači, mi smo zadnja linija njegovog života, u principu. Tako da, ako mene pitate šta u Pirotu i kako... Da, vas pitam. Najbolje je da ne dođe do nas. Najbolje. Ali vi ste rekli ono 60%, pa 30-40%. Tako, pre nas je jedno 5 stepenica koje treba savladati.
odnosno gde nivo usluge mora biti adekvatno pružen. Dakle, ja se opet vraćam. Primarna zdravstvena zaštita, koja ne može da funkcioniše samo sa lekarom i sestrom i slušalicama. Rengen dijagnostika. Druga važna stepenica. Treće, laboratorija koja sve to mora da prati, pulmolog, infektolog, a sve to opet mora da bude odrađeno u jako kratkom roku u prostorima koji nisu intrabolnički. I to je priča. Ništa više. To znači da treba postoji jedan veliki tim koji će imati čime da radi i da se bori za naše živote. Ja sam u prevodu... Apsolutno. To. Dakle, do nas pacijent mora da prođe sve ove stepenice, da bude potpuno obrađen i zaslužen da dođe do nas. I vremenski, u nekom razumnom vremenskom periodu, pri tome njegova šetnja od jedno do drugog ili trećeg lekara, od jedne dijagnostike do druge dijagnostike, od laboratorije do jednog rengena, gore, mora da bude što manja i da bude strogo kontrolisana. Hajmo sad... Kad pričamo o infektivnim pacijentima... Da, pitaću vas malo o nekim detaljima o kojima neće niko da mi odgovori. Neće da mi odgovori ni Radmila. Da. Ni mi. Ja sam vas zato zvao. Neće ni Radmila Zece, neće ni direktorka. Doktor Goran Petrović je prestao. Ja sam slao i mailove i pitanja i ne znam šta sve. Ali ja to ne pitam za mene. Ja to pitam zbog naroda, zbog panike koja se uvela. Pretpostavljam da se kažu da je neverovatno da ova COVID ambulanta, pod COVID ambulante u COVID bolnicu. E sad kažu da od COVID bolnice do tamo gde treba pacijent da leži, prolazi istim putem gde mogu ja da prođem, ide u lift gde mogu ja da uđem. Šta je tu? Jeste uočili vi taj nedostatak? Taj problem? Da. Slobodno govorite, neće vas otpustiti, valjda. Ne, ovo govorimo zbog naroda, da možete da funkcionišete. Što ja već imam suspenziju od prošle godine koja je završena neka moma. Momo, govori, možda će... neću valjda ja biti kriv. Ne, šalu na stranu, ovo što budete rekli javno, to ima svoju težinu i... Gledajte, ovo... Da budemo otvoreni, pomognemo narodu. Svaka infektivna bolest gde je stepen kontagioznosti visok, a ovaj virus... Ja nisam našao do sada podatak koji je taj njegov indeks kontagioznosti, ali pretpostavimo da... Prevedite to da razumemo. Pa otprilike od broja ljudi koji uđu u ekspoziciju, koliko će njih da se zarazi. Znači, ako se 100 čoveka izloži koronavirusu, koliko će biti pozitivno, odnosno zaraženo. I vi kažete? Pa ne bih znao. Znači, ali evo da izađem sa cifrom, neka bude 70%. 70%? Lupam, znači nemam tačan podatak, ovako otprilike. Ako je u početku bilo 1:7, da jedan pacijent može zarazi 7, to je... Znači, na primjer, morbili imaju mnogo veći stepen kontagioznosti, tako da nemam taj podatak iz literature, ali ovo je neka slobodna... Dobra, ajmo ovo, COVID bolnica odeljenje. Sve te stvari zahtevaju tu izolaciju i tu je u prednost paviljonski tip bolnice. Što su starije organizacione šeme predratne, na primjer, pre novog kliničkog centra, znamo kako izgledao stari klinički centar u Nišu. Znači, puno zgrada u jednom dvorištu. E, to je tip, paviljonski tip organizacije bolesti koji je bio prilagođen za zarazne bolesti, za tifu, da se, znači, pacijenti ne bi međusobno kontaminirali, nego ova zgrada je za to i oni su tu. E, sada problem je, jer je naša bolnica jedinstvena. Znači, ona nije paviljonski tip. Da, da, da. Nije paviljonski tip. Problem je to rešiti u bolnici. Znači, treba odvojiti prljav ulaz, čist ulaz. Treba odvojiti prljav put, čist put. Znači, treba sve to da bude. Da li imate ideju, s obzirom na ovo tamo,
pa ne znam, na kolegijumu i onda ustane Milan Živić, podrži ga Momo Bojkić. I kolegijum je jako visok nivo. Dobro, ne, ja govorim ja sad, ja govorim po zdravom razumu. I sad vi predložite da, ne znam, ovaj deo bude to, da to bude tu, da nemaju kontakte sa drugima. Pitam tehnički, da li je to moguće u našoj bolnici? Pa, po objektima? Ne bih ja mogao da tumačim tehničke stvari, znači verovatno da je moguće. Vrata do vrata, soba do sobe. Verovatno da može, znači, ali ovo, drugčije to funkcioniše u ovom trenutku. Znači, niko nas neće pitati za... Pa dobro, ali niko ne sme da se igra našim životima. Slažem se da niko ne sme da se igra. Ja, znači, polazim od toga. Ovo... Ništa nije skuplje. Inat i živo čoveka jedno sa drugim ne može da ide. Ili neko zna više, neko manje. Vanredno je stanje doneto, malte ne, upustva su dolazila na dnevnom nivou iz Beograda, tako da nije to neko, nije sistem rešavanja gde će neko nas da pita za mišljenje. Dobro, kako je trenutno stanje? Meni stižu različite informacije, ne znam, drugima, mada drugi mediji ne otvaraju te teme. Anestezijolog, vi ste pomenuli, ne znam, tamo još neki. Kako je trenutno zdravstveno stanje Pirotske bolnice? Ajde tako da kažem. Doktor, hoćete vi ili... Ozdravljenje. Da li smo infektivni ili nismo? A to će uvek vreme kaže, jesmo ili nismo. Uglavnom, mi smo danas radili 3 ili 4 operacije koje su, da kažem, standardne iz... Dobro, znači to je počelo, da. Pre COVID. Sa tim merama zaštite koje posedujemo. Stalno ide informacija od Zavoda za javno zdravlje. Jedan pacijent, sad su objavili juče, prekjuče, jedan teži otišao, prebačan. Moma ima tu čast da ide. Da, Moma. I preminuo u toku noći. Tako da... Preminuo? Da, ali je on na testu negativan. On nije dokazan kao COVID pacijent. A klinička slika je ukazana na COVID. Ali su ga vodili u Zavodu za javno zdravlje kao COVID? Ne, on je vođen po kliničkoj slici, ukazivao na COVID, a testirao. Sada vi imate drugu priču, da li je test bio dobar, nije bio dobar. Ej, to ne govore. Ja bih da se govori, 50-60 godina imao neku prateću bolest, ne, ili iz nebuha. Umro... Novi pacijent je imao prateće bolesti, ali sada, mislim, lični podaci, lične detalji nije primereno da... Ne, o detaljima nikako, samo o tome... O godinama, da čisto mi imamo u glavi... 60 godina... I imao je pridružene bolesti, tako da mislim da to... Recite mi, izvolite. Kad kažete da li je spremljeno, da li nije spremljeno, vi jednu bolnicu i kroz ulaze, izlaze, famozne respiratore koje ja ne mogu da kažem, ventilatore, jel'i, kroz ljude gledate, ali ljudi nisu samo ja i Moma, ne znam, Milan Jelenko ili Dragan Tošić. Uz nas ide i vojska, idu anestetičari, idu sestre, idu čistači. Pazite, najvažnije su i čistači. Nama u ovom slučaju u Nišu, ja sam isto bio, u početku je bilo to... Tu imate dosta otpadnog materijala, rukavice bacate jedne, druge, čim priđite pacijentu, bacite, prilazite drugom, bacite. Znači, za 20 pacijenata vam se skupi, ako se to ne odnosi, to je tona đubreta. Dakle, morate da imate čistače koji to rade, koji odnose, donose biološke te materijale, krv, urin, sve to što ide, jeli... Dakle, nije samo to. Jasno mi je. Da li mora? Da. Da li, pazite, kad nama ovakav pacijent uđe, za njim mora odmah da bude sve očišćeno. Potpuno. Od poda, zidova i ono. Tako da tu ima puno priče koja je, da kažem, izvodljiva samo, zato su i na kraju krajeva COVID centri organizovani da bi se skoncentrisali. Momo, ide također. Do mene stižu informacije da ide
nekako sporo to testiranje, da čak neko kao kaže nemojte da ih testirate više jer onda neće imati ko da radi. Kakva je dinamika tog testiranja? Govorim o bolnici, ali govorim i o principu. Dinamika testiranja iz Niša, to je naše iskustvo, je potpuno bila regularna. Znači, kad god smo završavali veću partiju dežurstava, nakon toga smo bili testirani. Tako da ja sam do sada testiran 4 ili 5 puta i od toga 2 puta u Pirotu. Zadnji put je testiranje bilo ovde u Zavodu za javno zdravlje. I ja ne mogu da kažem da se na testovima štedi ili politizuje na osnovu mog iskustva. E sada, kako funkcioniše ostatak zdravstvenog sistema ovde? Znači, da li treba više testirati, da li manje, više se puta menjao pravilnik o testiranju, znači više puta se menjala indikacija. Mi smo imali jasne indikacije, dolazimo iz COVID centra, treba da počnemo da radimo sa ne-COVID pacijentima, moramo da se testiramo. A da li postoji neka obaveza? Hajde neka bude moralna, ne mora da bude uredba neka, da se svi zdravstveni radnici u bolnici testiraju, da se zna jednostavno pacijenti da se ne strepe. Recimo, evo, koleginica moja, slao sam je danas da razgovara sa direktorom Zavoda za javno zdravlje, ona je bila zabrinuta. Pazite, pravilnici o testiranju su se menjali od doletanja aviona koji su nosili testove. Prema tome, da li sada i u ovim uslovima treba ili ne treba, zavisi od količine testa koje je na raspolaganju. Vi možete da znate i da pretpostavite šta, ali ako imate ograničeni broj testova, onda kažete čekajte, neka se pojavi klinička slika, ako imate febrilno stanje, onda ćete se testirati. Jeste vi dobili neku kvotu Pirot koliko može da ima, jer znate, to jeste u toku. To je više pitanje za epidemiju. Za Zavod za javno zdravlje. Dobro, do njih teško stižemo, međutim, koliko je važno vi sad iz iskustva, s obzirom da je narod strepi i sve ovo što razgovaramo sada je zbog naroda da narod čuje, koliko je važno, recimo, bila je priča o Gnjilanu u onoj krojačkoj radnji tamo, 6-7, bilo u Niškoj banji, ja sam nekog od vas pitao, Elenko sam pitao, da li zna nešto. Bilo je, kažu, na pijaci ima i tako dalje. Koliko je bitno da mi blagovremeno dobijemo informaciju sa aspekta vaše, gde ste bili, onaj horor tamo, ja ga pominjam stalno. Koliko je bitno da Zavod za javno zdravlje bude komunikativan sa medijima? Ja tražim konferencije za novinare, nema ih. Ako biste vi bili na njihovom mestu, naravno treba kazati istinu. Bolje istinu nego ćutanje. Uvek morate zapozoriti iskustvo. Iskustvo iz ovog dela, niškog dela, gde je prilično veliki broj lekara nastradao u prvom onom talasu, je bilo da jedan od lekara je sa temperaturom dolazio na posao. Dolazio je na posao. On je testiran, taj test se čekao, ne znam koliko, više od nedelju dana. Ej, to kaže, se čeka dugo. Više od nedelju dana, pričamo o počecima i pričamo o Nišu. Znači, sad smo Pirot malo stavili u stanje, ali izlačimo niško iskustvo. I na osnovu toga i tog testiranja, kad se dokazalo da posle nedelju dana, a on već ima temperaturu, dolazi je par dana, nakon nedelju dana on je pozitivan, on se sklanja sa posla, ali zato su sve one ostale kolege koji su bili i pomoćno osoblje bili takođe pozitivni i razvili su kliničku sliku COVID-a. Dakle, šta hoću da vam kažem? Da. Testiranje koje mora da bude rađeno što više. Na kraju krajeva mi nismo imali slučaje COVID-a dok nisu počela testiranje masovno. Ako se seća. Nismo znali da je to. Ako se seća. Što znači da je nekako sastavni deo... Sastavni deo je testiranje. Onog prethodnog dela, preventive. Jake službe, poput Nemačke, ovo su išli na masovno testiranje. Na masovno testiranje i vi onda time...
faktički odvajate jeli, deo koji može biti zaražen. A kako vi sad sa ovog iskustva tumačite, recimo, stižu informacije, jedna velika fabrika, ja ih tako zovem, druga velika fabrika, jedna radna jedinica, u njoj neko, ljudi se plaše i tako dalje. Da li treba onda sve testirati, pa su onda neki otišli u izolaciju, neki neće da idu, neki otišli namerno na bolovanje jer se plaše? Svaka priča ima svoje dve strane, znači i jednu medicinsku i epidemiološku stranu, ali ne treba izgubiti iz vida i ekonomsku stranu. Znači mi nismo bogato društvo, nismo bogata zemlja, nemamo ne znam kakve rezerve kapitala ili šta god. Tako da naša ekonomija, ja ovako, to je neko moje razmišljanje, je sigurno pretrpela jedan strašan udarac za ovih meseci, nešto dana, kad malo ne ništa nije funkcionisalo. Mi smo svi budžetski korisnici koji će da napuni taj budžet. Znači, privrednici razmišljaju malo drugojačije. Znači, oni kroz finansije firme, pogotovo male firme, trpe velike gubitke, on nema rezervu odakle će to pokriti, država će pomoći, kako će pomoći, mislim, uvek je i ta druga strana medalje prisutna. I ja verujem da su neki preduzetnici insistirali da proizvodnja ne stane i da se taj proces rada održava sve vreme. To nije dobro u epidemiološkom smislu, ali je dobro u tom ekonomskom smislu. Sada tu treba praviti neku sinergiju i odlučiti šta je najbolje. Da li je najbolje, u redu je, obezbedi testove, pa testiraj, znači, kao privrednik, ne od države, nego to je možda rešenje, znači, za velike sisteme privredne. Da, ako žele da funkcioniš u ovom... Jedno vreme niste bili u Pirotu, ali ste znali one koji su teži, možda ste ih sretali, bili kod vas i tako dalje. Kako generalno vi ocenjujete kako je Pirot prošao, što se broja, ako računamo i ovu osobu koja je umrla, to je tu nekih 8, 9, 10. Kako tumačite to, recimo, da je mnogo veća cifra onih koji su u izolaciji, koji prete, u odnosu na oni koji su testirani, pa je ispalo da su pozitivni. Šta sa ovima koji su u izolaciji? Da li se oni kontrolišu? Šta se tu radi? Ja mislim da se oni kontrolišu, znači taj pravilnik o testiranju i to definiše. Znači niko nije stavljen u izolaciju bez plana kako će se testirati i kako će izaći iz izolacije. Mislim, to mi je logično. Verujem da je pravilnik predvideo tu varijantu. Koji je prvi deo pitanja bio? Upravo oko toga, bilo je mrtvih, ne znam, umrlih toliko i toliko, sve to je na neki način unosilo nekakvu atmosferu nepoznanice, svi smo strepeli, bez detalja o kojima bi možda trebalo da se kaže koja je reč, naravno bez otkrivanja identiteta. Znate šta smo mi primetili? Narod je počeo da nosi maske i počeo da poštuje propise tek kada je svako imao i svog komšiluka, poznanika, čuo za ovog, za konkretnog čoveka koji je nažalost stradao. Znači u Nišu su u početku isto bili prilično opušteni. Da. Pa u jednom trenutku je Niš bio maltene za primer. Svi su nosili maske i svi su poštovali distancu i ljudi su stvarno bili vrlo kooperativni. Meni je Niš bio interesantan, ja sam se vraćao u oči Uskrsa, imao sam slobodan taj dan. Ja mislim da to bi, da, bilo je subota, 10-11 sati, ljudi nisu bili ni na terasama. Svi prozori su bili zatvoreni. Lep sunčan dan, subota, bila idealna. Nigde. Jeste policijski čas, ali pazite, vi možete da izađete na terasu. Ni jedna terasa nije bila sa ljudima. Prozori su bili zatvoreni, ako je bilo toplo. Znači, taj izlaze su na terase samo 8. A šta znači, to sam zaboravio da vas pitam, šta znači sad da je virus blaži? Da je manje opasan. Kako je mogu... Na putu, dakle, dokle je ono slabije?
ili smo mi ojačali imunitete. Kako vi to objašnjavate? Pa, to ima tu još jedan detalj koji ja neću da upotrebljavam jer neću se bavim politikom. Mogu da kažu, ali malte ne, kad god virus prođe kroz ljudski organizam, svakim jednim prolaskom je nešto slabiji. Znači, virus interaguje sa imunim sistemom čoveka. Kako se menja čovek, verovatno nešto se dešava i sa virusom. Tako da svaki ciklus zaražavanja daje nešto slabiji virus nego što je bio ulazni. Znači, prvi pacijenti su bili najteži, mislim, tako bi bar trebalo u teoriji da bude. Pa, bile boga. Oni koji su se zarazili od njih su nešto lakši, pa ovi treća generacija koja se zarazila od ovih drugih su nešto lakši. Svaki prolaz... A zbog čega je tako? Pa kažu da virus gubi tu virulenciju, moć da teže oštiti. Ono što treći pacijent izbaci je slabije od onoga što je primio. Pa tako bi trebalo. Otprilike tako. Ja mislim da znači, je tu dinamička ravnoteža između virusa i organizma. Znači, virus menja, inkorporira se u ćelijski sistem, znači to je RNA virus koji preko RNA i deluje, ribonukleinske kiseline. Sigurno da ljudski organizam modifikuje i RNA strukturu virusa. Znači, prvi pacijenti su bili najteži, mislim, tako bi bar trebalo u teoriji da bude. Pa, bile boga. Oni koji su se zarazili od njih, su nešto lakši, pa ovi treća generacija koja se zarazila od ovih drugih su nešto lakši. Svaki prolaz... A zbog čega je tako? Pa kažu da virus gubi tu virulenciju, moć da teže oštiti. Ono što treći pacijent izbaci je slabije od onoga što je primio. Pa tako bi trebalo. Otprilike tako. Ja mislim da znači, je tu dinamička ravnoteža između virusa i organizma. Znači, virus menja, inkorporira se u ćelijski sistem, znači to je RNA virus koji preko RNA i deluje, ribonukleinske kiseline. Sigurno da ljudski organizam modifikuje i RNA strukturu virusa. Kako virus modifikuje našu, tako i postoji kontra neka priča. Da. Tako da... Ima dosta tu stručnog i ne bih da vas opterećujem time, jer pitanje koliko će ljudi shvatiti. Sad na kraju jedan detalj, jedan deo koji mene lično, kao čoveka koji razgovarao sa vama i nekako ušao u vaše živote i doživljavao sam vas sve vreme. Mogu da vam kažem da je reakcija i na našem portalu i među ljudima bila velika. Rekli ste mi da su vas pozivali i sa strane. Ljudi govore da ste vi heroji ovog doba, govore da treba da vas nagrade na taj i taj način, da ste spasili mnoge živote, što je najveće bogatstvo. Međutim, postoji nešto što je potpuna ironija, neću upotrebim izraz cinizam. Ja sam dobio informaciju da vi niste u ravni sa drugima. Doktor Elenko mi je rekao da je primio vaše najveće bogatstvo je spasite čovjek. To bez daljega. Ne postoji novac koji može da plati to da uradite ili ne uradite. Međutim, vi ste profesionalci, radite posao od kojeg živite i mene naravno interesuje vaš status u ovom trenutku. Sutra ću imati predstavnika samostalnog sindikata iz Beograda i predstavnika vašeg sindikata i pitaću o tome kako se sindikat bori za vas. Znam kako se narod bori. Dugo je pitanje, ali ono što vas pitam, kakve su vam bile zarade ne u iznosima, jesu vas osjetilo su vas ispoštovali, onda su vam dali ono zbog čega ste radili. Ali budite otvoreni slobodno. Mislim, potpuno otvoreno. Mi smo primili manju platu u odnosu na druge kolege iz Niša i iz okolnih gradova koji su radili u COVID centrima. Sad tu ima nagrada, tu ima povećanja zarade. Nije nikakva nagrada u pitanju, znači
reći o dežurstvima koja su ljudima isplaćena, odnosno u našem slučaju nisu sva isplaćena. Vi ste samo, ako ja razumem, primili osnovnu platu, je li tako? Ne, mi smo primili osnovnu platu i uvećane za prekovremeni rad od 40 sati. Da, a šta su primili više od vas i ko je odlučio da ne primite ovo kao drugi? Dobro, zna se ko, ali šta je argument? Pa, naš direktor ima svoje argumente, koje su izgleda samo njemu. A je objasnio, on je dužan da objasni javnosti. Konkretno meni jeste objasnio, vada mislim da mojim kolegama nije. U suštini mislim da to potpuno bez razloga. Znači, ovo je vanredno stanje, sistem rada nije regularan, to nije redovan rad, to je rad pod otežanim uslovima, drugčije su standardi, drugčije, sve je drugčije, znači tako da mi da koristimo pravila koja važe za redovno radno vreme i za redovan rad u ovom COVID sistemu, mislim da to nije regularno. Kako su svi drugi plaćeni, trebali smo da budemo i mi plaćeni. I mislim da će se to i na kraju i desiti, ali... Ako budete koristili sud. Sad recimo, doktor Milan Živić i mama Bojki su bili u Nišu sve vreme, horor. Vaši kolege koji su bili u Pirotu, gde ste se razlikovali? U čemu? Osim što su bili ovde, što se zarada tiče, jeste na istoj liniji? Pazite, mi smo imali tu mogućnost, odnosno jedina mogućnost je bila ta što smo radili u Nišu, a primamo platu u Pirotu. Rad u COVID centru, kakav je Niš, podrazumeva dežurstvo sa režimom odmora između dežurstva. I to je redovno radno vreme u COVID centru. Ono se bitno razlikuje od radnog vremena koje provodimo ovde. Na to mislim, da. I normalno je da ono što je u COVID, što su ljudi ostali i uradili, da su isplaćivali ljudima uz platu koja ide, prekovremeni rad u COVID-u, jer sav rad u COVID centru je prekovremeni. To je redovno takvo radno vreme. Elem, ja tu ne računam odlaske do Niš. Niš je 70 km. Putne troškove vam niko nije platio? Pa išli smo svojim kolima. Plaćali smo... Vi sami? Tako je. Uz priložene račune za gorivo mi smo dobili isto kao da smo radili u Pirotu. Dakle, putni račun u 2600 je... 400 je putni račun. Dakle, to je to. Kako će se rešiti? Rešit će se, verovatno, kada ne znamo, na koji način isto ne znamo, ali ja sam se prijavio za ovih 100 evra redovnih koje mi sleduju, jeli, kao društvo. Znate šta je tu? Mislim da ne postoji novac koji to može da plati. Prvo što ste to zaradili, a drugo što postoji ono ljudsko. Mi smo se ponosili vama vašom hrabrosti, svim onim što ste uradili. I živo me interesuje da li se neko raspitao za vas kad ste došli, da li vas je neko primio, rekao vam nešto, pohvalio vas. Da li su mediji zvali, da li je gradonačelnik pozvao, vi ste uradili nešto što, o čemu se govorilo, pogotovo o vama koji ste iz Pirota. To što ste vi skromni je vaše vaspitanje. To što ste uradili ima široku društvenu dimenziju. E, ja na tome insistiram. To ste u pravu da postoji društvena i značaj svega ovoga. Sigurno, a takav poziv nije usledio ni od naših rukovodstva, ni od gradonačelnika. Niko? Mene niko nije. Vaše porodice znaju kako su strepile, ljudi koji su kao pacijenti bili tamo, znaju kako mi je Milan Lenkov ispričao, ja stojim nad njim i gledam ga, pokušavam da ga spasim, on mi umire na rukama. To su traume koje sliče na, evo, vi ste lepo rekli, niste znali,
ajde da parafraziram, da li je dan ili noć, da li je Pirot ili Niš. Dakle, to živi sa vama i to ostaje. E, to je to što se razlikuje od svega drugog. I to je ta suština ljudska, zbog čega sam vas ja pozvao ovde da, da eto, ljudi vas vide i kažu da, to je to. Veliki to. Da, da, to su oni. Namerno ostavljam tu psihološko-dramsku pauzu. Vidje se sve na vašem licu. Momo, ti si mlađi. Doktor Živić je doživljavao i doživljavao, ali vi mlađi treba se izboriti da, da vas puste da radite i da budete zadovoljni svojim radom. Nadamo se da će biti tako. Nadaš se? Nadamo se. Inače ne bi ovde bivstvovali. Prvo, hvala vam što ste došli ovde. Vi ste došli s poslom, mama treba da radi. Šta sad na kraju ćete reći? Čuvajte se, ljudi. Korona je još uvijek među nama. Doktor Milan je potpuno u pravu. Virus je tu. Jeste sada malo povoljnija situacija, ali ne treba se opuštati. I dalje se ljudi razboljevaju i dalje ima zaraženih. Samo jedna preventiva i biti sve okej. Okay. Kad vam kažem hvala, ja osjetim neku prazninu, da to hvala je nedovoljno za ono što treba govoriti, ne o vašim imenima i prezimenima, već o vašim delima. I ja se iskreno nadam da će makar i ovaj razgovor probuditi u nekima i dati malo nemira, kao što je ovaj, oni razgovori probudili kod običnog sveta ono raspoloženje i mnogo je bilo komentara i ljudi su se ponosili vama. Ja se kao rođeni Piroćanac vama, rođenim Piroćancima, zahvaljujem i ponosan sam na vas. Ne brinite, doći će pravda, ona sporo putuje, ali istina o istini uvek mora postoji. Hvala vam na, na svemu i na vremenu i prostoru koji ste, koje je vaš radio ustupio, da eto, kažemo nešto našim sugrađanima. A sve to u nekom širem i većem interesu. Znači, da, da ljudi budu oprezniji pre svega, a i da mi možda napravimo bolje društvo u jednom. Momo, ti si mlađi, znaš za onu pesmu, neko to gore vidi sve. Pa, tako je. Doktore? Obavezno pesma, da. Tako je. I odozgli, i odozgli. Da. Mnogo vam hvala. Hvala vam.